da vidimo kako, ko plaća, ko je Delija. Dere se tu grobar i ovo, ono, kurci. Pa... Boli te kurci. On ti ono iskompleksirana pičkica. To je jedini homoseksualac u Crnoj Gori koga akceptiraju, razumiješ? Nisam. Ne, Kiki, ja stojim na vratima. On gura mene uporno. Pa da. Ja nemaju sportsku igru. Ne guraj me, bre. Pusti, uđemo, uđite, nađite. Tako je. Jebo. I uporno me gura. Nemoj imate da me dva guraš. Sata vremena. Nemoj ti mene da guraš. I onda je Ša video, i onda je Ša isto došao sa mnom. Ne, zato što sam ih ja nadmudrio, indijance. I onda si ti, ja sam. Mene pro...